Da vam se predstavim još malo bliže, moje bračno stanje je Milenko. A on kaže, a moja muka najveća, kod se oženi sa ukala šturu Milenko. Šali se, mnogo me volim, jao, kad se sjetim kako mi se udvaro, kaže, joj Milenko, koliko te volim, usta da me pljuneš ako te lanje. Bravo, braćo, sestre i sestričine! Ljubavni kabare je nastao u aprilu ove godine povodom Svetskog dana Roma i od tada oduševljava publiku širom Srbije. Priliku da uživaju u glumi i pesmi Ljiljane Stjepanović, Radeta Marjanovića i Mine Lazarević imala i publika u pozorišnoj sali u Surčinu. Praizvedba je bila u Požegi 8. aprila i to je bilo toliko divno prihvaćeno i toliko smo se mi lepo zabavljali i proveli zajedno sa publikom da je jednostavno moralo da produži svoj vek. Mi smo onda to malo proširili i u muzičkom i u poetskom i u tekstualnom delu, da to bude onako i malo kafane i malo ljubavi i malo poezije, tako da je to u stvari integralno ljubavno, poetsko, cigansko, kafanski kabare. Svega ima pomalo. Dođi u kabare. Kabare je specifična pozorišna forma koju krasi interakcija sa publikom. Publika to voli. To je jedan od razloga što je ovo uspešno i dobro prihvaćeno kod publike. I s druge strane, kažem, kad se mi na sceni dobro provodimo i kad je nama lepo, onda je to nemoguće prosto da to ne pređe i na drugu stranu. Ujedno, kabare je i zahtevna forma za glumce. Ovo je ekipa koja je veoma iskusna u tom smislu. Dakle, muzičari su iz pozorišna terazijama i mi smo takođe iz pozorišna terazijama, sem Vlade Posaveca, ali u svakom slučaju, kažem, veliko je iskustvo dragoceno kada se radi kabare, uopšte kada se radi nešto što je tako živo na taj način da korespondira sa publikom. Znači, to je, svaka predstava je drugačija, svaka predstava ima svoj život ono veče kad se upale reflektori. Tako da zahtevna je forma sama po sebi. Zašto se dobro provodimo? Zato što smo opušteni. Iza toga naravno stoji dugogodišnji rad, pre svega na sličnim formatima, mjuziklima, uopšte muzičkim formama, sve to zajedno za posledicu daje ovo. Glumci su pohvalili uslove koje za održavanje predstava pruža pozorišna sala u Surčinu. Mi glumci se mnogo radujemo kad se otvori neka ili kad se napravi ili renovira i šta god neka scena, pogotovo kad se neka nova pojavi, to je nama novi poligon za igru, nova igraonica. Mi volimo da se igramo, ne kažu badava da su glumci velika deca, zapravo mi ostanemo deca do kraja i volimo da se igramo, tako da mnogo sam srećna zato što mislim da šta god da se dešava, kakva god da je kriza, pozorište će uvek da postoji, zato što je to potreba. Pozorište je nastalo na ulici iz potrebe da glumci daju, a da publika prima. Tako da je ta razmena mnogo davno počela i uvek će je biti, šta god da se dešava. Ova predstava je bila još jedan poklon gradske opštine Surčin i turističke organizacije sugrađanima povodom slave Surčina.